Nikol, koliko dugo ćeš još kuvati? Da, stvarno, već 3 sata nisam jeo. Osjećam kako mršavim. Samo sačekajte, čas, ne stižem ništa. Eto vidiš Nikol, nije tako lako kuvati za celu porodicu, iako ja sve to radim brzo da niko ne ostane gladan. Zar si zbog žurbe ti sve toliko zasolila? Tanja samo žuri, tako da joj suze i slani znoj padaju u supu. Ili sam prosto zaljubljena. Jedite više, nećete se udaviti. Konačno! A zašto je ona tako hladna? Zaista. Ti si toliko dugo kuvala, ipak je sve hladno. Da, kćeri, čini se da si nasledila kulinarski talenat na mamu, nažalost. Ali po mom mišljenju je dobro. Eto vidite, ženja je pravi brat. U znak zahvalnosti uzet ću tvoj crni džemper sa hemijskog čišćenja. Ništa vi ne razumete, topla hrana je ukusna hrana. Pa onda predlažem izazov, toplo-hladno, da vidimo šta je bolje. Da, umesto sastanka na jahti koju je Voldemort nazvao po meni, učestvovat ću u izazovu sa tinejdžerima. Dobro. A ko će s kim biti u timu? Očigledno ću biti s ženjom. Mi smo mlađi, aktivni, pobedit ćemo vas. Čuo si, Bogdane, pobedit će nas. Da, Tanjina i naša životna iskustva vrede mnogo. Govoriš kao da imamo po 60 godina, a ja sam još mlada, uzgred rečeno. Dobro, ako smo odlučili o timovima, onda samo treba da odlučimo ko dobija hladno, a ko toplo. Sve će odlučiti žreb. Gotovo, možete izvući prvi. Nama je svejedno šta ćemo izvući. Nama će biti lako da se nosimo i sa jednim i sa drugim. Toplo. Baš kao i mi, mladi i vatreni. A da, upravo tako. Znači, Nikol i ja dobijamo hladno. Onda počinjemo. Pripremite se da obrišete suze zbog poraza. Ja sam Nikol navikla da brišem tvoje suze za 11 godina, tako da ću se i ovaj put snaći. Krenimo! I zašto smo mi ovde? A zato što će njihov tim definitivno želeti da se pokaže i da izgledaju isto, da se uklapaju i nama je to potrebno. Da izgledaju isto? Kako? Da stavimo ledenicu na čelo? Zašto dečaci shvataju sve tako bukvalno? Možemo prosto prilagoditi boje. Potraži nešto plavo ili tamno plavo. Dobro, iznenadit ćeš se kakva je to logika. Tako. Odlično. Tako, to je to. Sada idemo. I zašto smo mi ovde? Kaži, Bogdane, u čemu je prednost našeg tima? O, Tanja, zašto tako formalno? Prednost? Možeš me zvati po imenu. Mi smo prijatelji. Da, glavno je da samoljublje ne bude naša najjača strana. A o čemu drugom da pričamo ako ne o meni? Čemu je naša snaga? Iako ne razumem baš sve te izazove, ali što se mode tiče, sjajna sam. I kako će nam to pomoći? Izvinjavam se. Obući ćemo se prateći paletu boja. Po nama će odmah biti jasno da smo žestoki rivali. Drugim rečima, potraži nešto crveno ili tako nešto. Misliš li da je sada vreme za jelo? Mislim da treba objaviti prvo o našim jakim stranama. Kako? Koja je najbolja hladna stvar? Klima uređena 40 stepeni. To je to, ali ja sam mislila na sladoled. Tačno, ješćemo i nećemo im dati. Ne, ženjice, mi ćemo im baš i dati, ali u kom obliku to je već misterija. Šta kažete na nešto ukusno? Ako je to nagoveštaj da ja treba da idem da spremam, onda ne. Možemo i bez toga. A ništa ne mora da se sprema. Mi smo sve doneli. Oho, trebalo je odavno početi s tim. Šta vi imate? Tadam! O, sladoled, baš za gledanje filma. Ali to nije za vas, već za nas. Vi danas možete jesti samo toplo. Ali i za vas smo se pobrinuli. Vrelo, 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 vrelo. Evo, vaš sladoled smo pažljivo i dobro zagrejali. I dodali malo proključale vode, kako se sigurno ne bi ohladilo. Fuj, kakva gadost. Topli sladoled je čak gori od smrdljivih čarapa. Tanja, verovatno nisi osjetila kako smrde moje čarape. Gle, veruj mi, ovo je još super. Smor, trebalo je smisliti nešto gore od toplog sladoleda. Na kraju smo im zapravo i pomogli. Ne, ali ti si to video. Šta si videla? Što vi žene uvek govorite u zagonetkama? Ove njihove fore sa sladoledom, dok mi ovde sedimo i gledamo film, oni pokušavaju da nađu naše slabe strane i da ih iskoriste. Sladoled je zaista moja slabost i nije bitno što je topao. To nije problem. Sladoled je samo početak, bit će još gore i mi takođe moramo da razmišljamo o tome koje dugmiće da pritisnemo. A šta da pritisnemo? Da ih gurnemo u zamrzivač da se ohlade? To je ideja. Iako oni tamo ne mogu ni da stanu. Da, ja sam se u stvari šalio. O, imam ideju, sa mnom. Pa što mi ovde samo sedimo? Jeste li sasvim zaboravili na izazov?
Kako smo to zaboravili? Ja sad sedim i veoma hladno odgovaram na poruke svojih obožavateljki. A mi vidimo da ovde niste baš zauzeti, zato predlažemo da idemo da se osvežimo. Kako da se osvežimo? U moru valjda. Pa ne, šta mislite, da smo divlji? Ledeni tuš će biti dovoljan za ženju. Samo za ženju? Ona je ipak moja ćerka. Krećemo. Možda ipak da ne radimo to. Kako da ne radimo? Kontrastni tuš je veoma koristan za zdravlje. Kontrastni tuš jeste kada neizmenično uključujete hladnu i vrelu vodu, a ne sedite jednostavno pod ledenom. To je samo mali detalj, po mom mišljenju. Tanja, napred! Kako je hladno! O, Tanja, dosta je! Haha. Kako je hladno! Eto, osvežio si se, a vi stalno hodate kao sanjive muve. Dobro je što vas ja ujutru ne polivam hladnom vodom kad vas budim. Ako vas i dalje budem budila sat vremena pre škole, počet ću da vas polivam, verujte mi. Eto, idemo u kuhinju da grisnemo nešto. Kako mislite da idemo? Znači, mi smo prošli naše iskušenje, a vi odustajete. Ako je ženja podneo iskušenje sa hladnom vodom, znači da će Bogdan izdržati sa vrelom. Zar to nije poenta izazova? Pa dobro, šta vi mislite, da je on slabić ili šta? Ja volim topao tuš, ali ne toliko. Nadam se da mu koža neće otpasti od ovakve vreline. Zato on može da zamisli kako se osjećaju nudle kada se krčkaju. Dakle, zagrejaće kosti, da tako kažem, samo pozitivne strane. Evo, predlažem da malo odmorimo i pogledamo film. Samo, ja biram kako ne bismo opet gledali neku sapunicu i melodramu. Nisu to sapunice. Ženja, niko ne osuđuje tvoj ukus, ne brini. Očaj, hladno je kao da je već decembar. Pa uzirajte, idem po ćebad. Već mi je ovo mnogo koštalo, a onda ću još morati da trošim i na lekove ako se slučajno razbolite. Moji zubi tako škrguću da će mi uskoro pasti vilica i ležat će na podu. Onda ćeš moći da plašiš decu svojom vilicom. Kao, pogledajte šta se dešava kad jedete mnogo slatko. Kako bismo plašili decu tobom, samo treba pokazati tvoju fotografiju. Ej, mama, da nisi nešto zaboravila? Ili nekoga zaboravila? Pa ne, mislim da nisam ništa zaboravila. Isključila sam supu, Voldemortu sam očitala bukvicu. Gde su naši pokrivači? Ti pokrivači, danas vam je svima hladno. A šta ako se razbolimo? Kako biste izbjegli da se razbolite, priznajte svoj poraz. Idite da se umotate u ćebad. Ja ću pre otkriti ko je prošle nedelje sipao kašu u maminu saksiju nego da odustanem. Zato se tako fikus rascvetao. Idem da skuvam čaj i onako skoro ne osjećam ekstremitete. Tanja, nama vruć čaj. Hvala Bogi. Isparava iz njega para kao iz Nikoline glave od besa. A vama sledom. Hvala Bogdane, to ćemo zapamtiti. Pa šta, vreme je za ručak? Šta imamo danas? Miriše baš dobro. Danas imamo ukusnu picu. Super, vruću. Pretpostavljam da je ova za nas dvoje. Baš tako. Šta to znači, a šta je s nama? Pa nisu nas lagali, ovo je stvarno pizza. Aha, mi nismo razočarani, čak smo jeli picu iz škole. U poređenju s tim ovo je kao kosmos. Evo deo tebi i deo meni, hajde. Pizza je stvarno odlična, ali hoću još nešto ukusno. Na primjer, tortu ili kolačić. Ili krastavce s džemom. Ženja, da nisi slučajno trudan? Šta, pa to je ukusno. Torte nema, ali imamo jabuke. Samo sekundicu. Bogdane. Ja ću se uskoro toliko naviknuti i neću moći da jedem bez leda. A meni se čak sviđa ovo. Budi se predatorski instinkt kada hrana nije lako dostupna. I šta mi ovde radimo? Mi smo tek jeli. A ti ne primećuješ da nas mama i Bogdan zezaju. Misle da je nama teže da jedemo samo hladno. Oni misle da bolje podnose vrelu hranu nego mi hladnu, ali zapravo mi ne pravimo šou tako demonstrativno kao oni. Na mom čelu piše pobednik. Sada ću pojesti toliko leda. Ti ćeš biti prvi čovek koji će se zalediti iznutra. Mi smo upravo ovde. O da, zašto me to ne iznenađuje? Ovaj klizavi tip se samo okliznuo. Šta se ovdje dešava? Da li ste uopšte normalni? Razumijem da su za pobedu sva sredstva dopuštena, ali ako polomim sve kosti u nogama, ko će vam nositi torbe iz Mi prodavnice? stvarno nismo namerno. Pa naravno, baš smo vam poverovali. Naravno, nisu namerno. Ja osjećam njihove laži kilometrima daleko. Ako su oni rešili da se bore s nama hladnim metodama, onda mi treba da im se osvetimo toplim. I naše taktike osvete će biti raznolike.
Dakle, kakav je naš plan? Da, koji plan? Samo trčimo, uhvatimo ih, odvučemo u sobu i zaključamo. Shvatio. Usput, ovaj plan akcije se naziva klasika. O! Hajde, drži ih! Ej, šta se ovde dešava? Ako ćete vi koristiti hladne metode na nama, mi ćemo se boriti s vama toplim metodama. U kom smislu? Imamo daljinski koji reguliše temperaturu sobe u kojoj sada odmarate. Zato se pripremite da provedete vreme u sauni. Hej, šta radite? Mi ćemo se skuvati ovde. Nećete se skuvati, vi volite da se sunčate. Zamislite da ste negde na plaži, na Maldivima. Teško, na zemlji leže Bogdanove čarape koji su daleko od svežih. Ne budite bezobrazni, niste vi jedini na plaži. Zamislite da su ih ostavili drugi turisti. A šta misliš, da li su shvatili lekciju? Mislim da jesu, jer nama neće biti prijatno ako ih tamo zadržimo i oni počnu da smrde kasnije. Nešto mi se čini da je to bila tvoja ideja, Bogi. Zašto odmah kriviš Bogdana za sve loše stvari? Ti ćeš nam sve objasniti, Bogi. Stoj! Stoj! Ovo je odličan trenutak da napravimo rashlađujuće maske. Za suvu kožu, za masnu kožu, za problematičnu. Zar tvorci ovoga ne shvataju da koža može biti savršena, kao moja? A, da, ženja, ti si tako jedinstven. O, tretmani lepote, a nas niste pozvali. Baš tako, moja nežna koža zahteva hitnu negu. I kuda će ona otići? Da li će lično otići lekaru da se bori protiv ubuljica? Baš smešno. A za vas smo pripremili nešto posebno. Evo, A šta je ovo? Pa danas je za vas vruć dan, zato smo se pobrinuli i zagreli tvoju omiljenu kremu. Šta ste uradili? Da li znate koliko ovo košta? Ovo je specijalna krema od masti jazavca. ali pravila izazova su ispoštovana. Znate o čemu sam razmišljala? Razmišljala? Oho, to je stvarno progres. Izgleda da našim ljubiteljima vrućine nedostaju vreli doživljaji. I šta to znači? Tačnije, to se odnosi na oštre senzacije. To je veoma ljud biber. A vama neće biti teško da ga pojedete. Da, čak mi nadimak na mailu Hot Man. Za mene je to smešno. Daj to ovamo. Ja sam čak zavolela začinjenu hranu. Voldemort me samo vodi u restorane sa azijskom kuhinjom. Oni sve kuvaju sa nekom vatrom. U vrtiću je kašica bila ljuća od ovog bibera. Evo vam, prosto kao pasulj. Brže! Ej, ovo je hladno. Ili priznajete poraz. Priznajem da ste vi bezosećajni ljudi. Sve je pravedno, Bogi, sve je pravedno. O pravdi govorite. Onda je pravedno ako vi dobijete dozu hladnih osjećaja. Kako ga uhvatiti? Sada je sve pošteno. Imam osjećaj kao da sam u ledenom dobu. Verovatno nije bilo smrznute šargarepe i krompira u ledenom dobu. I verovatno tamo nisu bile takve budale kao mi, koje grizu led. Pa dobro, jedini minus u ovome jeste što moja supa može izgubiti korisna svojstva zbog zamrzavanja. Mama stvarno misli da je to jedini minus njene supe. Dakle, ljudi, začinit ćemo našu večeru malim takmičenjem. Takvim takmičenjem. Šta nije jasno? Na vašem stolu je hladni sok, na našem je vruć. Pijemo, ko će brže? Top takmičenje. Igre su interesantne. Ako bismo dobili malo motivacije, moramo smisliti kaznu za gubitnika. Nismo to rekli, zar ne? Gubitnika ćemo gađati jajima. Super. Mene nisu gađali jajima nedelju i po dana. Bila je prilično duga pauza. 3, 2, 1, počinjemo. Vruće. Kao previše je vruće. Otpašće mi jezik od ovoga. Ako ti otpadne jezik, nećeš moći da vičeš na nas. To ne dolazi u obzir. Očaj. Pa vreme je da napravimo omlet možda. Ja sam sat vremena sređivala kosu kako biste me sada gađali jajima. Savršeno. Tanja, spreman sam da budem tvoj vitez i da primim udarac na sebe. Bogdane, to je tako plemenito. Zbog toga ću ti ispeći piroške. Tanja, nije potrebno. Inače ću pomisliti da me kažnjavaš, a ne zahvaljuješ mi. Idemo, pucam! Osam sa 7. Možda je tvoje čelo previše vruće. To se nikako ne uklapa u pravila izazova. Glavno je da se ne opečeš pred Bogdanom i Tanjom. Inače će se to računati kao naš poraz. Predlažem da odmah nastavimo borbu za pobedu u izazovu. Već vas u kuhinji čeka gomila ledenih poslastica. Ako pojedem još malo hladne hrane, odmah će me odvesti u bolnicu. Verovatno nećemo jesti. Već smo pojeli mnogo više hladne hrane nego vi. Očigledno je ko vodi. Nešto ovdje nije u redu. Kad postaneš otac, počet ćemo da primenjujemo ove trikove. Kakve?
Oni su bolesni, to se odmah vidi po njihovim očima, samo ne priznaju kako ne bi izgubili. Treba ih izvesti na čistac. Ljudi, pogledajte šta imamo za vas. Toliko raznih poslastica. Kod nas je samo vrući čaj sa džumbirom i limunom. Gadost. Čak ne znam odakle da počnem. Verovatno sladoled. Tako ukusno. Dobro, ne mogu više. Ne možemo da jedemo toliko hladne hrane. Zašto ne? Zato što smo se razboleli. Temperatura, kašalj i svi drugi simptomi posle prejedanja hladnom hranom. I vredelo je to izdržati, sve zbog izazova. Hteli smo da pobedimo. Sada ste toliko bolesni da se možete izlečiti samo injekcijama. Ne, samo ne injekcije. 3, 2, 1, 0. Vi ste na kanalu Nikoli Prijatelji. Hvala što ste ogledali ovaj video do kraja. Ne zaboravite da ostavite like, a mi idemo na lečenje.